Ćao svima ljudi, evo nas u novoj epizodi i ljudi, danas igramo FIFA 15 Pack Opening 2. Idemo da počnemo, imamo tu jedan Silver Pack. Mislim da imam Silver Pack, ne znam, ali ja mislim da imam jedan Pack Silver. Please da je Silver, mini bonus, nema veze. Open. Idemo koje smo to dobili igrača, znam da će biti neki loši. Ali dobro. I dobili smo kit i što je sve. Idemo da prodamo koliko možemo igrača prodamo. Makni, veži mi. Dobra, idemo ovaj kit. 3 kolnice, to ništa ne vredi. Cijel sam pack prodao. Briga me ljudi za njega. I idemo da kupimo ovaj pack premium. Idemo makajde, kupi se. I dobili smo dobro. Dobili smo neke igrače. Idemo sada da počnemo sada prodavamo. No ništa ne treba. Idemo da otvorimo još 3 packa. Idemo da otvorimo opet ovaj jedan još. Ajde kako će to ispadne. I dobro. Idemo već imamo kojnica za ovaj mač. Staće nam. Ajde uzmi ga i ostaću završen ovaj pack. Idemo šta smo to dobili. Šta prp. Dobro. Ovako, idemo još osjećamo da maknemo se. Kojnica. I da kupimo ovaj pack. Idemo i to je zadnji pack za ovu epizodu. I ništa ljudi nije palo dobro. Ništa. I pravi dobro. I okej ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, mi vidimo u još epizoda. Ćao.